peto blaženstvo glasi blago milostivima jer će biti pomilovani. Ovo blaženstvo dolazi u pravom trenutku da bi s jedne strane zaokružilo ličnost osobe koja prolazi kroz promjenu svesti, a s druge strane da bi otkrilo osnovni princip po kom funkcioniše Carstvo nebesko. Kada se rodi taj neutoljivi apetit za pravdom, čovečnošću, korektnošću, pridruživanju silama dobra u svetu nepravde, kad se probudi nada, čežnja za boljim svetom, za životom u carstvu ljubavi i pravde koji dolazi, rađa se i nova opasnost od povampirenja kontrole. U drugom blaženstvu smo odustali od kontrole, jer je kriza bila jača od nas i naterala nas da priznamo da ne možemo da kontrolišemo. Međutim, dolaskom nove, više etike carstva vaskrsava i stara nada da ćemo sada, kada konačno imamo prave instrukcije, uspeti da iskontrolišemo život. I ovo povampirenje kontrole ima dva pojavna oblika. Na ličnom planu ono se zove perfekcionizam, a na društvenom planu utopijski radikalizam. U osnovi i jednog i drugog su upoređivanje, osuda i zasluga. Sva ova tri principa dolaze od starog sistema kontrole. Da krenemo od ličnog nivoa. Kad osoba u procesu promene uma otkrije tu višu etiku i ta duhovna elongeta Božje volje počne daje rezultate, kada ta naša volja počinje ponovo da se oblikuje i da srasta kako treba, to stvori novu viziju života koja je superiornija u odnosu na ono što je osoba do tada živela. Dakle, tu vidimo upoređivanje. Upoređivanje dva života, onog pre i ovog sada, koji je mnogo bolji. I pošto je tek na početku procesa te korenite promjene načina razmišljanja i čitavog života, u ovoj fazi se javlja očaj zbog tog raskoraka između naše više etike i onoga što je realnost. I to, tu imamo osudu. Dakle, to osuđujemo, imamo tendenciju da osudimo realnost koja nije takva, koja nije zasnovana na toj višoj etici. Shvatamo da još uvek nismo dostigli, da društvo nije dostiglo i pošto glad i želj za pravdom je velika, ovo stanje raskoraka se teško podnosi. Pa ljudi traže prečice, pokušavaju da ponovo uspostave kontrolu, da ubrzaju proces, tako što će na silu da proizvedu savršenstvo. A tu je zasluga, je li tako? Perfekcionista je u potrazi za jednom tačkom, nakon koje više neće sebe osuđivati. I zato svim perfekcionistima uvek nešto nedostaje. Plaše se, čak i kad nema razloga za strah. Sami sebi tovare preteško breme, u nadi da će konačno dostignu tu tačku u kojoj više neće sami sebe da osuđuju. Međutim, ova staza, ovaj način života je u stvari samoubilački. Samodestruktivan. Jer na putu promene svesti ne postoji neka tačka koja bi se dostigla. Zato što na putu promene načina razmišljanja ne postoji maksimum etike, zato što je ljubav beskrajna. Po prirodi svoje ljubav je beskrajna. Postoji samo minimum. To je ono kada prekoračimo i kada pređemo tu crvenu liniju ispod koje je samo zlo. Postoji ta donja crta koja definiše prag zla. Perfekcionisti nisu nikada zadovoljni, jer nikada ne stižu do tog cilja. Iz prostog razloga, zato što taj cilj ne postoji. Postoji samo neki nejasan osjećaj u njima da postoji tako neka tačka koju bi oni dostigli. Ono što u realnosti postoji jeste dobar pravac, putovanje tokom kog se uči i napreduje i putovanje koje nikada ne prestaje. Perfekcionisti žele kontrolu nad tim procesom lične promene. Na društvenom nivou
ljudi koji su počeli da doživljavaju promenu svesti, odnosno promenu načina razmišljanja, oni iz nestrpljenja ili iz nekog drugog razloga odluče da na tu višu etiku primene potpuno isti stari način razmišljanja na zasnovan na upoređivanju, osudi i zaslugama. Nova vizija života je toliko evidentno bolja, toliko je ljudi koji su već u ovoj fazi preumljenja, njima je već evidentno mnogo, mnogo bolje od onoga što su ranije bili, dakle upoređuju se, tako da oni sadašnjost procenjuju, dakle realnost koja oko njih procenjuju kao deformisanu i osuđuju je. I onda ni jedna žrtva neće biti prevelika da bi se dostiglo to stanje blaženstva koje ja osjećam na ceo svet. I to je onda pričamo u stvari o zasluzi. I pošto je osoba osetila tu ličnu promenu zbog delovanja duhovne longete Božje volje, ona će smatrati da nema opravdanja da i drugi ljudi na društvenom nivou ne dožive tu istu promenu. Jer bi tako onda čitavo društvo dostiglo stanje blaženstva. E tako nastaje utopijski radikalizam. Utopijski radikali žele kontrolu nad procesom masovne promene načina razmišljenja svih ljudi. A to je uvek u istoriji vodilo nasilnom preobraćanju ljudi koji su ostali lojalni sistemu. Jako puno pokreta je upravo ovde palo. Jer su novu etiku carstva prelomili kroz prizmu starog načina razmišljenja i otišli u utopijski radikalizam. Na ovaj način, hrišćanske i sekularne institucije su počinile najmasovnije zločine u istoriji čovečanstva. Ako um ostane samo na pravdi i ne ode korak dalje u procesu promene načina razmišljanja, takav um može višu etiku i njenu pravednost da bukvalno pretvori u novi sistem kontrole. I to se događalo. Da u ime pravde Carstva nebeskog ljudi počine užasne nepravde, ratove, krvoprolića, u pokušaju da prisile druge na novi način razmišljanja i novi način života. Za razliku od perfekcionizma koji je samoubilački, utopijski radikalizam je ubilački. Hoće da ubije drugoga, ne samog sebe. Zato što je nemoguće da se preskaču faze. Ne možete ljude koji nisu došli u prvu fazu, koji nisu došli još u prvu fazu preumljenja, da uvedete u četvrtu. Pravda je četvrta faza promjena načina razmišljenja. Kako ćete od nekoga ko se uopšte nije ni uverio da ništa ne zna, nije otvorio um svoj ka učenju novog, ko se u drugoj fazi nije isplakao jer ne može da kontroliše život i jer je shvatio da nije ostao nevin živeći u ovom sistemu kontrole i ko nije u krotosti pristao da svoju volju stavi sa strane, prepusti se Božjoj volji, očekivati da odjednom prihvati i sprovodi višu etiku. Kako može to? To je nemoguće. Jedino što možete pokušati jeste da naterate ljude na silu. I zato je utopijski radikalizam ubilački. Zato što se ne može iz podruma skakati na krov. Ne može se od čoveka očekivati promena koju još uvek nije ni poželeo. I zato da bi se uspostavio pravi balans, Isus odmah nakon blaženstva o pravdi nastavlja u blaženstvo o milosti. Milostivost ima više funkcija. Na prvom mestu, milost služi da pravedna osoba može da prvo postane blaga prema samoj sebi. U ovoj fazi promene svesti učimo kako da ne bičujemo sebe raznoraznim kritikama, samo kritikama, kao što nas je to navikao sistem kontrole, kao što nas je bičevao kritikama sistem kontrole.
već da postanemo puni saosećanja i razumevanja prema samima sebi u trenutku kad nam postane evidentno da postoji raskorak između našeg usmerenja i naše realnosti. Onoga što želimo i onoga ko jesmo zapravo. Apostol Pavle je unutar religijskog sistema kontrole istreniran u pravdi, tako da je u jednom trenutku mogao da izjavi da je pred zakonom bio bez mane. To je u Filipljanima, poslanici u 3. glavi 6. stih. Da je pred zakonom bio bez mane. I ovakve izjave su moguće samo zbog toga što je perfekcionistički um slep za lično nesavršenstvo. U istoj rečenici u kojoj je tvrdio da je bez mane, Pavle izjavio da je bio progonitelj ljudi koji drugačije veruje. Kako si onda savršen? Kada je promena uma kod njega krenula i onda uhvatila maha i onda progledao za ono što je realno, što su realne njegove mane, to je i za Pavla postalo nepodnošljivo. Te mane je nazvao trn u mesu. Tri puta je molio Boga da mu ih ukloni. Međutim, Bog je odgovorio, dosta ti je moja blagodat, odnosno dosta ti je moja milost, jer se moja sila u slabosti pokazuje sasvim. Kada Bog namerno ostavlja neke stvari nerešenima u životu ljudi, i to iz dva razloga. Prvi je da naša sudbina ne zavisi, da ne bismo imali utisak da naša sudbina zavisi od naših sposobnosti, naših postignuća, već da Bog sve to vodi. I da tamo gde mi nismo uspeli, da Bog gleda pravac u kom se krećemo i da te greške na kojima učimo, On kaže, dobro, to ću ti oprosti. Jer se krećeš u dobrom pravcu. Božja milost skida ogroman teret brige za našu budućnost, našu ličnu budućnost, zato što nekad greške umeju da nas obeshrabre. A drugi razlog, da bismo normalizovali greške, kako bismo počeli da učimo iz grešaka. Iz grešaka se najbolje uči. Kad greške nije moguće počiniti, onda se bojimo uopšte i da idemo ovim putem. Kad se greške jako kažnjavaju. Pod nekima je najgori način učenja iz sopstvenih grešaka. Međutim, kad učimo o nečemu što je veće od naše realnosti, što nije u našem ličnom iskustvu, jedini način da učimo o svemu tome, o tim realnostima, jeste na osnovu ličnih grešaka, pokušaja. Cilj perfekcioniste nije da nauči nešto novo, već da izbegne osudu. A milostivost prema sebi nas oslobađa da probamo nove stvari, neke stvari koje funkcionišu. Drugi razlog zašto je milostivost važna jeste da milostivost prema drugim ljudima, ovo je prvo prema sebi, a ova druga stvar je prema drugim ljudima, ona služi da nas nauči kako da se u ljubavi odvojimo i odustanemo od kontrole drugih ljudi. Da ih pustimo, bez osuđivanja. Da se i dalje kreću starim stazama ako je to ono što su oni izabrali. Isus je ispričao jednu parabolu koja opisuje crkvu kao mešavinu žita i kukolja. To jest, kao mešavinu ljudi promenjenog i nepromenjenog načina razmišljanja. Crkva je mesto gde se nalaze obe vrste ljudi. I on kaže da tako treba da ostane do kraja sveta. Jedini način da oni čiji se način razmišljanja promenio, tu situaciju mogu da izdrže, jeste ako uz pravdu razviju i milost. To su dve strane istog novčića čovečnosti. Pravda i milost. Blaženstva se ne završavaju sa četvrtom fazom i tom višom etikom. Već u petoj fazi blaženstva nas vode u pravcu razvijanja tolerancije na ljudske slabosti.
pre svega na naše, a onda i tolerancije u odnosu na tuđe slabosti. Jer vizija savršenog sveta može da se vrlo lako pretvori u krvavu noćnu moru, ukoliko se pravdi ne doda milost u sledećoj fazi. Pravednost može lako da postane osnova za osuđivanje onih koji ne žele pravdu. Ili su nezainteresovani za nju. Ili su prespori da je usvoje. Ili još uvek nije došlo njihovo vreme. Ukoliko toj viziji ne dodamo meko srce, koje će znati kako da bez gorčine trpi nepravdu okoline, stvari neće da se razvijaju u dobrom pravcu. Arogancija i kompleks više vrednosti su potpuno novo iskušenje za one koji se kreću putem promene načina razmišljanja, promene paradigme, koje možda oni nikada ranije nisu imali. Arogancija i kompleks više vrednosti. I zato je milost potrebna da bi blokirala ovu novu aroganciju, jer nas božanski oproštaj obavezuje da praštamo drugima. To što nam je Bog oprostio obavezuje nas da opraštamo drugima i da ne mislimo da smo bolji od njih. I zato blago takvim ljudima. Jer oni neće sebe shvatati previše ozbiljno i zbog toga im neće pasti na pamet da stvaraju utopije. Ako je pravda gas na automobilu, milost je kočnica. Bez prvog se nikuda ne krećemo, a bez drugog smo u opasnosti da se potpuno rasturimo, da izginemo. I treće, milost nije samo praštanje. Praštanje je način na koji se milost manifestuje u ovom svetu. Princip koji se krije iza milosti je nešto po čemu čitavo carstvo nebesko funkcioniše, a taj princip je darivanje. Darivanje. Grčka reč koja se u Novom Zavetu često prevodi sa opraštanje je harizomai, od korena haris, što znači dar. Milost je kada zapravo nekome damo nešto što nema. Nešto što nije zaradio, nešto što nije zaslužio. Ono sa čime mi povezujemo milost je praštanje greha. Vuk Karadžić u svom prevodu Novog Zaveta praštanje greha prevodi kao darivanje. On kaže u Kološanima 2.13 i vas koji ste bili mrtvi u gresima, oživeo je s njim poklonivši nam sve grehe. Greh, znači tu u Starom Zavetu je definisan kao promašaj, iskrivljenje, prekršaj. To su reči koje se koriste za greh. Greh, to su greh je naš način na koji te reči promašaj, iskrivljenje, prekršaj pokušavamo da prevedemo. To su stvari moralistički prevodi. I sad pazite, šta je u stvari praštanje? Kad nam neko naše promašaje pokloni. Kakav koncept? Nam neko pokloni promašaje. Koliko su ljudi financija izgubili pokušavajući da operu savest od životnih promašaja kroz religijski sistem koji je zbog svega toga enormno profitirao. Ali ovde vi imate ideju da se životni promašaji poklanjaju ljudima. I oni ne moraju više da plaćaju za oproštaj. Od kada je Isus ušao u hram, isterao trgovce, ispreturao im kovčege sa novcem, od tada više nema, ili makar ne bi trebalo da ima, trgovine Bogom i njegovim oproštajem. Bog je poklonio ljudima njihove promašaje. To je njegova priroda. On poklanja čak i kada pravila koje je sam uspostavio traže naplatu. E tako izgleda milost u ovom sistemu kontrole i promašaja. Milost je suprotnost principima upoređivanja osude i zasluge. Milost ne funkcioniše po principu upoređivanja,
već po principu traženja sličnosti. Milost ne funkcioniše po principu osude slabosti tuđe, već tolerisanja slabosti. Milost ne funkcioniše po principu zasluge, već poklona. I Carstvo nebesko funkcioniše po principu milosti, po principu traženja sličnosti, tolerancije i darivanja. U takvom svetu, sve što čovjek bude posjedovao, on će dobiti na poklon. Takav je Bog. I takav je svet koji on stvorio. On je izvor koji od uvek samo poklanja. Svrha poklona nije da se čovjek ponizi, već da ljudska zajednica funkcioniše na principu darivanja i primanja. Darivanje je najsigurniji znak kad neko daruje da volja njegova više nije zakrivljena u sebe samog. U zajednici milosti svi rade, ali ne da bi imali. Slušajte ovo, kažu u Efescima 4.28 Pavle, koji je krao više da ne krade, nego još da se trudi, čineći dobro rukama svojim, da ima šta davati potrebnome. Dakle, to je realnost u kojoj čovjek ide da radi, da zaradi, ali ne da bi zaradio za sebe, već da bi imao šta da da drugome, da bi imao da dariva. Ako nemam šta da darujem, ja nisam u stanju ni da budem milostiv i ovo blaženstvo se ne odnosi na mene. Ovakav život dalje razvija poniznost, jer što više primamo darove, sve će nam više biti teže ako smo u dubini duše arogantni. Jer u zajednici milosti darovi slobodno cirkulišu između Boga, njegovog naroda i ljudi međusobno. I potrebna je poniznost da bi se ušlo u taj krug poklanjanja i primanja nezasluženog i tako stalno živelo. Dar stvara vezu među ljudima i počinje da se javlja zahvalnost, poverenje, bliskost i zajednica koja najviše podsjeća na zdravu porodicu. Izrazi brat i sestra u crkvi su tako i nastali, ne zbog nekog dogmatskog zahteva ili kulturološke uslovljenosti, već zato što su ljudi osjećali da su njihovi odnosi prerasli prijateljstvo i da su postali porodični. Blago milostivima jer će biti pomilovani, ili drugim rečima blago darivaocima jer će primiti dar. Blaženi su takvi ljudi jer su kao otvorene slavine koje primaju od Boga i daju dalje. Blaženi su jer nisu prepreka dobrima koje dolaze stalno kroz njih ovom svetu. Blaženi su jer će i sami biti darivani onda kada im to bude bilo potrebno. Blaženi su jer darivanjem stvaraju svet bez prepreka. Svet bez gomilanja dobara s jedne strane i bede s druge strane. Ne znam da li vam to zvuči kao utopija. Verovatno zvuči, ali utopija koja ne pokušava da na silu promeni deformisanu sadašnjost, već koja joj prašta i blagosilja je poklanjajući ono što ima, bez ikakvih obaveza.